Deca su sada glavni prenosioci koronavirusa i bez vakcinacije u jednom trenutku mogli bi da se zaraze svi uzrasta od 12 do 15 godina. To tvrdi britanski glavni medicinski zvaničnik profesor Chris Whitty. Zato će im biti ponuđene vakcine. Izrael je otišao korak dalje. Sljedećeg mjeseca počinje vakcinacija dece uzrasta od 5 do 11 godina. A kako teče vakcinacija tinejdžera u Srbiji? Zašto se pojedini lekari protive imunizaciji dece? To je tema o kojoj ovog jutra koplja ukrštaju predstavnici struke, profesorka doktorka Valentina Arsić-Arsenijević i profesorka medicinskog fakulteta, član organizacije Lekari i roditelji za nauku i etiku i jedan od nosilaca peticije Stop diskriminaciji i vakcinaciji dece eksperimentalnim vakcinama. Tu je i doktorka Vesna Bogdanović, pedijatar iz opšte bolnice Medigrup, Dom zdravlja Bulevar. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na poziv. Vi ste na Institutu za mikrobiologiju i imunologiju i dobili ste plaketu medicinskog fakulteta za doprinos u borbi protiv COVID-a. Ali se pre toga medicinski fakultet ogradio od vaše peticije. Je li tako? Tako je. Jeste li se vakcinisali? Ja sam se prirodno imunizovala tako što sam imala prirodnu infekciju izazvanu koronavirusom. Dakle, preležali ste koronu? Tako je. I posle toga niste hteli da se vakcinišete? Mi nikada nismo učili studente da nakon prirodne infekcije treba se vakcinisati. To je doktrina koja je uvek bila u medicini i ona se za sada nije promenila. Ono što se promenilo, to su pojedinačni stavovi da nakon prirodne infekcije zdrava osoba treba ponovo da se vakciniše, ali za to nema dokaza, nema naučnih dokaza. Znači, ja koji sam preležao prošle godine u avgustu, pa se vakcinisao u januaru i revakcinisao u februaru, ja sam uradio pogrešnu ili pravu stvar? Ja to ne mogu da znam. Vi ste uradili po svojoj savesti, vi ste odrasla osoba, vi ste doneli sopstvenu odluku ili je tu odluku doneo vaš izabrani lekar, ali ono što mi znamo i ono što je doktrina u medicini od uvek bila, to je da je prirodna infekcija najjači stimulator imunskog odgovora i da vas ona doživotno štiti. To govorim o onim infektivnim agensima čija je patogeneza oboljenja poznata. U ovom slučaju mi imamo za našeg neprijatelja nešto što je delimično izmenjeno, gde nismo sasvim sigurni šta se zaista dešava i tokom prirodne infekcije i tokom imunizacije. Ja jesam doneo odluku, kao i većina ljudi koji su to uradili po svojoj savesti, ali prema informacijama kojima sam raspolagao, a te informacije su bile vakcinišite se, nema veze što ste preležali. Je li tako? Je li to upućivanost medija? U pravu ste, to upućivano sa medija, ali su ti mediji vrlo jednostrani. Vi ste jedini dozvolili mogućnost da, kao što ste rekli, ukrstimo mišljenja. Medicina se zasniva na pro et kontra, na multidisciplinarni pristup, ali pre svega se zasniva na dokaze. Takvih dokaza za ovo o čemu vi govorite još uvek nema. Da, a kako se, evo sad hoću da mi objasnite, kažete, vi ste se prirodno imunizovali, preležali ste bolest. Tako je. E, dobro. Evo i ja sam. I hvala Bogu, do sada nisam drugi put imao nikakve simptome i nisam imao COVID. A kako se ljudi, ako su preležali i prirodno imunizovali, ponovo zaraze? Ja na to pitanje ne mogu da vam odgovorim, zato što je moja teorija da je tu više agenasa udruženo, ne samo izmenjeni SARS-CoV-2 virus, nego mislim da značajnu ulogu ima i zagađenje vazduha. Međutim, za to nemam dokaze, tako da to ne mogu sada da diskutujem o tome sa vama. I to je razlog zbog koga sam ja u svojim ranijim nastupima smatrala da maska može da zaštiti, ali ona isključivo štiti od čestice zagađenja, za koje mislim da u sadejstvu sa virusom korona pojačavaju naš imunski odgovor, a time i kliničku sliku infekcije. Nisam se razumeo. Dakle, ja drugi put mogu da se zarazim od zagađenog vazduha, ne od COVID-a i da dobijem... Ne, niste razumeli. Dakle, jedna od hipoteza koju ja podržavam to je da udruženim delovanjem infektivnog agensa i
čestica zagađenja iz vazduha. Dakle, da udruženim delovanjem COVID-a, da uprostimo, da bi nas razumeli. COVID je bolest, a SARS-CoV-2 je virus koji sa česticama vazduha, odnosno zagađenja, može da da težu kliničku sliku ili uopšte manifestnu bolest. To je hipoteza. Dakle, o tome nemamo dokaza, niti imamo projekat kojim bi to dokazali, ali to bi mogli vrlo jednostavno da dokažemo ukoliko bi neko finansirao takvo istraživanje. Koliko para treba za takvo istraživanje? Pa to ne znam zaista. Ne znate. A moglo bi se dokaže? Naravno, kako da ne. Znači, jednostavno je li skupo? Možda i nije tako skupo. Nisam sigurna da je sasvim skupo. Pa je li ili nije? Prosto, ne, ne znam, zaista ne znam. A ko bi trebao to da dokaže? Kako mislite ko bi trebao da dokaže? A ko? Je li struka vaša, imunolozi, mikrobiolozi? Znate, postoje projekti koje je naša država dala. Mislim da sigurno ima najmanje 20 projekata koji se rade u Srbiji. Na ovu temu? Ne, nijedan nije na tu temu. Mi smo aplikovali sa projektima, neki su dobili, neki nisu. Ja sam bila u timu koji nije dobio projekat. A hteli ste ovo da radite? Nešto slično, da. Jedan multidisciplinarni pristup da ispitujemo koji su sve infektivni agensi prisutni u uzorcima pacijenata koje smo testirali na Torlaku. Pored virusa? Da, tako je. Doktorka, je li vi podržavate, je li se slažete? Dobro, rekla je sama profesorka da je ovo hipoteza, je li vama to ima logike? Ja moram prvo da vam kažem da sam ja pedijatar i moj deo posla je između ostalog jeste da se bavim vakcinacijom dece. Te ako ne verujem u vakcinaciju, svakako ne bih mogla da se bavim ovim poslom. Ne bih se složila također sa profesorkom, zato što je činjenica da i ljudi koji su preležali COVID ponovo su bili bolesni. I pitanje je koliko dugo traje čak i prirodno stečen imunitet. Šta vi kažete? Koliko traje taj, pošto vi kažete vama je bilo dovoljno da se na prirodni način imunizujete, koliko traje taj imunitet? To također niko ne zna koliko traje prirodni imunitet, kao što ne znaju ni koliko traje zaštitna vakcinacija, dakle zaštita našeg organizma od vakcine. Ta istraživanja su, čini mi se, u toku. Postoje moje kolege koje učestvuju u tim projektima, oni istovremeno učestvuju i u vakcinaciji, u promociji vakcinacije. Tako da ćemo do tih podataka doći u neko određeno vreme, ali suština ovog događaja je da ima mnogo nepoznatih činjenica i to je ono što prosto nas kao struku treba pre svega da zbliži, a ne da podeli. Dakle, mi moramo u argumentovanim diskusijama da dođemo do zajedničkog rešenja koje je najbolje za decu. Mislim da su ovde tema deca. Da, na osnovu čega vi sad tvrdite? Ako kažete nema dovoljno informacija, nema dovoljno činjenica, nepoznanica je mnogo, na osnovu čega vi tvrdite da je ovo eksperimentalna vakcina? A to tvrdi proizvođač vakcine, to ne tvrdim ja. Dakle, u samom sažetku leka gde Pfizer ističe u kojoj je fazi taj njihov proizvod, što se može videti na sajtu Agencije za lekove i medicinska sredstva Srbije. Dakle, taj proizvod je dobio samo dozvolu za hitnu i privremenu upotrebu od godinu dana i tu jasno stoji da će se detaljni ili detaljni podaci znati u decembru 2023. godine. Dakle, radi se... A je li ovo hitna situacija? Sada, jesmo li mi, ne Srbija, je li svet u hitnoj situaciji? Jesmo mi svi primili tu eksperimentalnu vakcinu koju tvrdi Pfizer, a vi prenosite ovde? Je li ovo hitna, je li ovo opravdana situacija kad smo trebali svi da primimo? Prvo, odrasli su imali mogućnost da biraju između pet vakcina, od kojih je jedna tradicionalna, a to su kineske vakcine, napravljene na platformi izmenjenog, ali celog virusa, takozvanog mrtvog virusa. Zašto su te vakcine dobre? Zato što taj virus ima različite antigenske determinante i aktivira više različitih specifičnih antitela. To je Sinopharm, ja? To je, dakle, za odrasle. Dobro. Onda smo došli... I u to vreme se govorilo da deca ne oboljevaju i da deca ne postoji nikakva medicinski opravdana indikacija da budu imunizovana. Dakle, ono što je standard do skora bio u medicini, to je da li je potrebno dati vakcinu, da li je ona bezbedna i da li je ona efikasna.
U ovom slučaju nema dokaza ni da li je potrebno dati, ni da li je ona bezbedna. Pričate mi samo o deci ili pričate... Pričam samo o deci. Dakle, ta podela na vaksere, antivaksere, na globaliste, antiglobaliste, na one koji su za i protiv, mislim da je pogrešna podela. Mi moramo samo se deliti na one koji imaju činjenice i koji nemaju činjenice. Dakle, ja molim vaše gledaoce, odnosno u ime roditelja, šaljem ovu poruku, da se ovde isključivo radi o uzdržanosti na bazi činjenica da nisu sve bezbedonosne provere ove vakcine završene i to potvrdi samog proizvođača. Dakle, to ne tvrdimo mi. To su činjenice koje se mogu naći u zvaničnim dokumentima. Sa druge strane, država Srbija, Ministarstvo zdravlja je u obavezi da propiše obaveznu vakcinaciju. Ono to uradi tek onda kada ima sve dokaze. Ovde je upravo problem u tome što ne postoje svi ti dokazi, zato država Srbija nije propisala obaveznu vakcinaciju, ali neki koji nisu kompetentni... Ali nije propisala ni za odrasle. Ja se to slažem. Odrasli odlučuju sami za sebe. Ovde mi isključivo govorimo o deci i isključivo govorimo o tome da postoji samo jedna jedina vakcina koja je za njih odobrena, privremeno i uslovno. Koja? Pfizerova. To je taj messenger RNK vakcina ili RNA vakcina koja nikada ranije na toj platformi se nije pravila imunizacija. To je odobrena, ali nedovoljno ispitana. Privremeno odobrena, dakle privremeno odobrena sa ogradom da proizvođač ne snosi nikakvu odgovornost za neželjena dejstva. I vi kažete roditeljima za sada šta? Stanite, ne vakcinišite decu. Ne, roditelji pitaju nas šta da rade i oni će vakcinisati decu ukoliko pedijatar potpiše da snosi odgovornost da je to bezbedno. A šta vi kažete? Ja se slažem da treba na deci primenjivati samo one medicinske postupke koji su apsolutno bezbedni. Ne razumem vas. Evo pojasniću. Dakle, svaka medicinska intervencija... Vi ste sad ispričali, izvinite. Ljudi su i onako zbunjeni. Tako je, slažem se. Sa svakakvim porukama. Ja sam baš danas hteo da mi to razjasnimo. Dakle, vi meni sad, Pfizer je jedina koja je odobrena za decu. Tako je. I vi meni kažete, ona je privremeno odobrena, znači se tek 2023. ovo što ste rekli u decembru. Dakle, šta vi sad kažete roditeljima? Vakcinišite ili ne vakcinišite decu? Ja ništa ne kažem roditeljima, to mora da kaže Ministarstvo zdravlja i to mora da kaže odabrani pedijatar. Odabrani pedijatar mora da se informiše i mora da potpiše da ono što je rekao iza toga stoji moralno, etički i krivično. Dakle, tu postoji krivična odgovornost, postoji odgovornost za pogrešno lečenje. Ali postoji li vaša odgovornost ako vi kažete sada da je vakcina eksperimentalna? Ako se pozivate na Pfizer i ako kažete... eksperimentalna je. Ima li tu vaše odgovornosti? Ne, tu nema naše odgovornosti jer je tu odgovornost Agencije za lekove i medicinska sredstva. Takođe je odgovornost Etičkog komiteta Ministarstva zdravlja koje je preporučilo takvu vakcinaciju dece. Moram da naglasim da... A je li trebalo ili nije na osnovu ovoga što ima? To mi konkretno mi se izjasnite. Evo ovako, reći ću vam. Dakle, deca, to koleginica naravno bolje može da vam objasni, nisu mali odrasli ljudi. Oni su i fiziološki i patofiziološki drastično razlikuju od odraslih. Ja se bavim pre svega gljivičnim infekcijama i bavim se invazivnim gljivičnim infekcijama od kojih i odrasli i deca umiru. Kada se jedan antigljivični lek odobri, a oni su dragoceni i upravo ih i Pfizer proizvodi, oni se godinama primenjuju na populaciji odraslih pre nego što se dođe do podataka da li i na koji način se mogu primenjivati na populaciji dece. Kada je u pitanju bilo koji medicinski postupak, deca, trudnice i adolescenti, neonatusi, spadaju u takozvane vulnerabilne grupe, dakle osetljive grupe, i za njih mora da se dodatna... Ali mi smo prvo na početku pandemije imali da su te osetljive grupe stariji, oni koji imaju udružene bolesti. Pa rekli smo, deca nisu, sad vidimo, sad su deca najugroženija. I sad u ovoj situaciji, kad su deca najugroženija, da li trebaju da prime vakcinu ili ne?
Ja sam govorila uopšteno o vulnerabilnim grupama u medicini, a vi govorite o ovom trenutnom događaju. Ja vas zbog toga zovem, jer ste se i vi izjasnili i vaše udruženje po ovom pitanju. Recite mi, molim vas, da li da se deca vakcinišu ili ne? Vi ste lekar, vi ste profesor. Ja nisam pedijatar, niti sam ekspert za vakcinaciju. Drugo, ne postoji u Srbiji, koliko sam proučila literaturu, ni jedna osoba koja je ekspert za vakcinaciju, niti ekspert za SARS-CoV-2 virus. Dakle, mi sve što dobijamo... Ali zašto je onda za vas neprihvatljiva vakcina? Kažete niste ovo, niste ono, imate ove podatke, a opet mi se ne izjašnjavate jasno šta roditelji da rade. Evo, izjasniću se. Dakle, roditelji ne žele da primene medicinsko sredstvo za koje proizvođač ne garantuje potpunu bezbednost i takođe ne žele da primi njihovo dete medicinsko sredstvo, ukoliko pedijatar svojim potpisom ne garantuje da je ono apsolutno bezbedno. Da li sam sada bila dovoljno jasna? Malo bolje. Drago mi je. Malo sam Evo, potrudit ću se da, još da, jednom. Ne, potrudit ću dobro. Se još jednom, još jednu rečenicu. Proizvođač tvrdi eksplicitno da nema podataka o bezbednosti na deci 12 do 15 godina pre decembra 2023. Da podsjetim, mi se sada nalazimo u septembru 2021. Znači, to dve godine i nešto da treba još da čekamo. Da li je to sada malo jasnije Jeste. Vašim gledalcima? Dakle, trebalo bi da sačekamo dve godine na vakcinu, da bi vakcinisali je, decu. Ne, da bi se ispitala bezbednost. Svako može na svoju odgovornost da vakciniše svoje dete. Pa to sad, teško pitanje, ne, da. Ne, teško pitanje, da, ali da. Meni ovo pravi još veću zabunu. Dakle, u redu, to, onda... To je kao što su, neću više da se ponavljam, mnoge... Znači, mi smo toliko je dolazilo oprečnih informacija, što je najgore od struke. Ja opet ponavljam, ovde kad su prolazile kolege, lekari koji su uključeni i rade u COVID bolnicama, znači, to je isto kao kada, što mi je jedna vaša koleginica rekla, primite vakcinu koja vam prija. Znači, otkud znam šta mi prije? A da li mislite da je to u redu što vam je rekla? Pa nije, ali vi niste ništa drugačije sam rekli. A koju ste vakcinu vi primili? Ja sam drugačije rekla. Sinopharm. Da, svaka čast. Znači, inteligentna ste osoba. Ja bi isto tako primila Sinopharm vakcinu. Moja svekrva je primila Sinopharm vakcinu. Onda ja vas pitam, zašto deci samo Pfizer? I da li vi znate razliku? Ne znam, ja vas pitam. Evo, ja vas pitam. Vi ste za sebe odabrali Sinopharm. I moja koleginica, kancelarija pored mene, je rekla, ja sam mojoj čerki i mom zetu savjetovala Sinopharm, zato što planiram da oni imaju decu. Dobro. Ali je se izjasnila protiv mene, jer ja smatram da ne treba indikacija za primjenu vakcine dece od 12 do 15 godina da bude odlazak u školu. To nije medicinska indikacija, to je socijalna indikacija. Dakle, da pojasnim i vama i vašim gledalcima, mi smo pobrkali babe i žabe. Mnogo. U redu, ali da li sam ja tome doprinela? Ne. Naravno da ne. Molim vas, vaše pitanje uputite kriznom štabu. Uputite Ministarstvu zdravlja. Evo ovako, roditelji su uputili Ministarstvu zdravlja pitanja, tri pitanja, vezano za maske, vezano za SARS-CoV-2 virus i vezano za PCR test. I Ministarstvo zdravlja je dalo zvaničan dopis da nema informacije o tome. Dakle, nismo mi pojedinci odgovorni. Odgovoran je sistem. Profesorka, izvinite ako ste osjetili da ja osjećate da ja... Tako ste nastavili. Ne, molim vas. U redu. Znači, molim vas. Prihvatam izvinjenje. Ja samo možda... I cenim što ste pozvali da se čuju dva mišljenja. Ja sam još više zbunjen sada. Ja sam mislio da sada, znači, evo, vi ste mi sada ovo rekli, ja nisam znao taj deo da se u tom sažetku gradio Pfizer. Ali pedijatri to mora da znaju. Dobro, pedijatri, ja ću sad da pitam pedijatre. Nego samo sam hteo, hoću da vi kao ekspert koga sam ja ovde pozvao da mi kažete samo... U dve rečenice. Ja se ograđujem, ja nisam ekspert za ovo, ja sam ekspert za gljivične infekcije, ali sam dovoljno moralna, savesna i imam etiku da zamolim one, da pomognem grupi roditelja, jer su me oni zamolili da im pomognem. I ja im pomažem. I naravno, ovo je isključivo moje lično mišljenje. Ja ne zastupam mišljenje ni mog instituta, ni mog fakulteta. Ali vaše i ovog udruženja ispred koga dolazite. Tako je. Dobro. Šta vi kažete roditeljima kada dođu i kada pitaju da li da vakcinišu ne? Ja podržim roditelje u njihovoj odluci da vakcinišu svoje dete. Prvo, Agencija za lekove je odobrila Pfizerovu vakcinu kao bezbednu vakcinu i efikasnu vakcinu. I mi imamo svoje protokole koji takvu vakcinu naročito preporučuju za decu
koji imaju neka pridružena obolenja tipa dijabeta, hroničnih drugih obolenja, ne bih ih sad nabrajala ili ih ima jako mnogo. I naravno predviđena i za decu ne samo 12 do 15 godina, nego je predviđena i za vakcinu dece od 16 do 17 godina. Ovi od 18 pripadaju u grupi odraslih. Dobro, ali evo, profesorka je rekla, mi znamo svi da je odobrila agencija, ali agencija je odobrila, a profesorka kaže da postoji ova dole rečenica, ovaj sažetak koji kaže da ona nije dovoljno ispitana i hoću ja pogrešno kažem da nije dovoljno bezbedna. Tako je. Ja nisam zaista naišla. Nisu generisani svi neophodni podaci, a ono što postoji, što je generisano, pokazuje da postoje komplikacije u vidu miokarditisa, perikarditisa, oštećenja nerava, alergijskih reakcija i tako dalje. To proizvođač vakcine definiše, ali se ograđuje od preuzimanja bilo kakvog rizika. Dakle, svako ko odluči da detetu da tu vakcinu, on, roditelj, preuzima taj rizik na sebe. Dakle, roditelj koji nije medicinski... Ali i pedijatar koji potpiše, koji savjetuje. Naravno, mi to insistiramo sada upravo to da pedijatar preuzme odgovornost za taj deo i moram da kažem da deo profesora, pedijatara koji su upravo predsednici organizacije za preventivnu pedijatriju podržavaju ovakav naš stav. Dakle, ovo nije stav protiv, ovo je stav budimo oprezni i ne nanesimo štetu deci. Ali mi nismo nikad razgovarali, znači moguće je da posle vakcine dođe do pojave neželjenih dejstava. Ne govoreći samo o vakcine protiv COVID-a, nego od bilo koje druge vakcine. To nije isto. Zato što je ovo jedina vakcina koja je napravljena na novoj platformi. Dakle, ova platforma nikada u istoriji čovečanstva nije primenjena. Radi se o ubrizgavanju informacione RNK koja natera organizam deteta da sintetiše spike protein. Onda taj spike protein uđe u ćeliju deteta, a onda ta ćelija mora da ga izbaci na površinu, ali ga ne izbacuje samostalno, nego u kontekstu sopstvenih ćelija. Ono što mi, grupa eksperata za mikrobiologiju, ne za vakcinaciju, možemo da predvidimo kao moguću neželjenu dugoročnu posledicu, to je porast autoimunih bolesti. Na sajtu ove organizacije LRNE postoje radovi koji upravo to dokazuju kod odraslih. Dakle, autoimune bolesti u vidu hepatitisa, u vidu oštećenja krvnih sudova, u vidu oštećenja nerava, tako da je naš oprez pre svega zbog toga. Ali čini mi se da je još jedna stvar izuzetno važna. Vi ste rekli da je prošle godine svima poslata poruka da deca ne oboljevaju, da deca imaju blagu kliničku sliku i da su deca na neki način bezbedna. Šta se onda desilo međuvremenu, ako mogu ja vas da pitam? Šta? Evo, ja vas pitam. Ne znam. Znači, ne znamo. Zbunjen sam. Dobro, evo, pozovite onda one koji to tvrde. Dakle, deca su oduvek bila sklona tim blagim virusnim infekcijama. I kada prirodnim putem se imunizuju, onda faktički postaju zaštićena. Ovde se govori o tome da će deca nakon vakcinacije u stvari sprečiti da sa njih infektivni agen pređe na odrasle. Ali to nije tačno. Dakle, to je apsolutna neistina. Dakle, i imunizovana deca su rezervoar virusa, samo što nemaju kliničku sliku. Drugi problem je zašto imunizovati, zašto pokrenuti imunski odgovor iz dubine, da kažem, tela, a ne lokalno, jer je infekcija lokalna. Dakle, virus ulazi preko respiratornog trakta. Mi pratimo istraživanje u svetu i odgovorne zemlje proizvode one vakcine koje se aplikuju preko nosa, dakle, nazalne vakcine na koje će na ulaznim vratima sprečiti vezivanje virusa za naše ćelije. Čini mi se da je to u stvari bolje rešenje nego insistirati na ovako nedovoljno ispitanje. Jeste vi slažete s ovim? Ne, ne mogu da kažem da se slažem u potpunosti sa tim. S čim se ne slažete? Ne slažem se prvo sa tim što
je profesorka rekla da deca ne mogu da prenesu bolest. Mi imamo čitave porodice koje su zaražene zato što dete deže iz vrtića ili iz škole ili ako je u pitanju neki adolescent koji ima veliki broj socijalnih kontakta, obolevaju čitave porodice. Znači, deca predstavljaju značajan izvor infekcije. U tome jeste problem. Ali ono o čemu još se uopšte ne razgovara, pogotovo udruženja tipa kome vi pripadate, jeste da se uopšte ne razgovara o post-COVID sindromu. Post-COVID sindrom, kako kod odraslih, postoji i kod dece. To nije cilj našeg udruženja. Cilj našeg udruženja je isključivo da to bude bezbedan tretman za decu i da bude potreban tretman za decu. Dakle, mi smatramo da u ovom trenutku je nepotreban. Također smatramo, potpuno sam saglasna sa vama, ona jesu izvor infekcije kao i svako drugi. Mi smo također od našeg sina bili inficirani u porodici, ali vakcinacija to neće sprečiti, koleginice, o tome se radi. Dobro, ali ako ima... Dakle, to nije metoda koja treba da spreči transmisiju virusa. Neće se to desiti. Ona će dalje u nazofarinksu imati taj virus, ali će biti opasnija jer neće imati kliničke simptome. A ovako, kada vi imate neimunizovano dete, ona će imati kliničke simptome, vi ćete ga izolovati. Dakle, ostaće kod kuće, neće ići u kolektiv. Recite. Da vam kažem, evo ja bih htjela da završim samo ovo vezano za post-COVID sindrom, što uopšte nije beznačajna priča. Čak i dete koje je preležalo ili odrasli čovjek koji je preležao koronu može ponovo dobiti, jel tako? Dešava se da se neposredno posle preležane bolesti, to smo videli kod dece, javljaju različiti poremećaj mentalnog tipa, poremeće i sna, koncentracije, pažnje, dolazi do jakog zamora, dolazi do intolerancije fizičkog napora, izvesnog stepena depresivnosti, izvesnog stepena anksioznosti. Koliko će to da traje, mi još uvek ne znamo i to je stvar budućnosti koju ćemo pratiti. U kom procentu, izvinite, to što ste rekli, u kom procentu se dešava, a u kom procentu će se desiti neželjena dejstva vakcine? Ni na jedan odgovor, mi ni na jedno vaše pitanje ne možemo dati odgovor. Zato što nemamo studije o tome, zato što nemamo odgovarajuće uzorke. Da li onda treba ići u medicinsku intervenciju za koju nemamo odgovore? Znate šta, vi također nemate odgovore za mnoge stvari o kojima ste govorili sada. Pitanje je da li kada nemamo odgovore i nemamo završene studije, treba čitavu naciju, čitavu budućnost dece tretirati. Ja sam učila, a i vi verovatno, da je vakcinacija pitanje nacionalne bezbednosti i zato je svaka uređena država imala svoj institut za vakcine, kao što smo imali Torlak. Jedno od pitanja za one koji se bave bezbednošću nacije jeste... Ali evo i Torlak sad proizvodi vakcine. Kada je bude proizveo i kada bude uradio studiju na deci tog uzrasta i dokaže u kom procentu i koja se neželjena dejstva dešavaju i kada Torlak bude preuzeo odgovornost za preparat koji bude proizveo, onda je naravno dobrodošao. Ali to on je preuzeo od Rusa i od sada Kineza da pravi vakcine koje su preuzele odgovornost za to. Ako su oni preuzeli šta sad, mi preispitujemo ono što su Kinezi i Rusi... Država gde se nešto aplikuje mora preuzeti odgovornost. Znate, vi znate da mi kupujemo parfeme na zapadu zato što se tamo kvalitetnije proizvode prave nego ovde. Vi znate da tu postoji razlika. Da, da, znamo, znamo. I prašak smo kupovali u Mađarskoj jer je bio kvalitetniji nego u Srbiji. Dodatni problem jeste što sastav vakcine nije potpuno transparentan. Dakle, postoje dve komponente koje su pod bar kodom. Dakle, ne zna se šta sasvim precizno ova vakcina sadrži. Jesu li te dve komponente razlog da se vakcinišemo ili ne? Od čega nam je? Jasno je da je sve ovo što nam se dešava poslednjih godinu i po dana nepoznanica. I mi ćemo tek posle neke određene vremenske distance znati šta smo radili, gde smo i koliko smo grešili. Ali kako sada da savladamo situaciju? Evo vidite, ponovo je 7000 ljudi obolelih. Sve više dece, deca, rezervari, složili ste se jedna i druga, prenose. Kako mi sad da se borimo? Ja i dalje ostajem pristalica vakcinacije i mislim da vakcinacija nije samo cilj sticanja nekog kolektivnog imuniteta, to je i odgovornost prema ličnom zdravlju. I zdravlju svojih najbližih porodice, čak i onih grupa koje su preosetljive.
koji boli od hroničnih bolesti. U redu, vi ste se sada korigovali, rekli ste samo preosetljive grupe i doktor Kon se takođe korigovao, on je pozvao u prvom trenutku svu decu, a onda je promenio stav i rekao to će biti otprilike samo 10% dece koje su pod rizicima. Prvo, pod kojim rizicima? Da li se zna koliko dece u Srbiji ima dijabetes, cističnu fibrozu, maligna oboljenja i ko je dokazao da će njima ova messenger RNA vakcina biti od koristi? To još uvek ne postoji. A ko je dokazao da će im biti štetna? Ali nemojte sada vršiti zamenu teza. Nemojte vršiti zamenu teza. To mora da se dokaže. Postoji algoritam po kome se prave vakcine, po kome se prave lekovi. I u tim algoritmima se zna, kratkoročne studije se sprovode do godinu dana, dugoročne najmanje 5 godina. Prosto to je tako. Naprimjer, vakcina protiv malarije, od koje umire 3 dece svakog minuta u Africi, se istražuje već 20 godina i još uvek nije precizno definisan ni koji je najbolji antigen za tu vakcinu, ni koji put inokulacije. Za kraj, probili smo svo vreme. Da se vakcinišu ili ne vakcinišu? Ne, ja vam na to ne mogu odgovoriti. Nećete. Znači, upravo zbog takvog stava mi smo za ili protiv smo u ovom problemu. Dakle, roditelji treba da sagledaju činjenice. Ali mi nemamo, profesorka, mi imamo te 2 opcije, vakcinisati ili ne vakcinisati. Sa bezbednim medicinskim sredstvima, da. Ali smatrate da još uvek nije... I ukoliko pedijatar, molim vas, i ukoliko pedijatar svojim potpisom garantuje da je to za dete bezbedno, da. Onaj pedijatar koji preuzme tu odgovornost, na njegovu će savest to ići, a sa druge strane, ono što je država morala da obezbedi, to je proizvođač da garantuje bezbednost i da proizvođač preuzme odgovornost za takav tretman. Hoćete vi preuzimati i dalje odgovornost? Mislim da takva odrednica nije sasvim korektna. Ja hoću da preuzmem odgovornost za svoj deo posla, a isto tako u svom delu posla ja nečemu moram da verujem. Za mene je istina to što je rekla Agencija za lekove, da Pfizerova vakcina jeste efikasna i bezbedna. Rukovođena sam time u svom poslu da procenim da li dete može, obzirom na svoje zdravstveno stanje, da primi ili da ne primi vakcinu i to je deo moje odgovornosti. I vi ćete i dalje savjetovati svima šta? Da, svakako. Ako dete jeste zdravo, hoću da ga... Samo da dopunim, agencija to nije rekla, to je tamo napisano i to svako može da pročita. Šta nije rekla? Da je bezbedna, nego je napisala u kom procentu se javljaju neželjena dejstva i napisala, jasno piše, da će se ona kompletno znati u decembru 2023. Da. A do tada vi je koristite? Profesorka, vi za uzimanje svakog leka imate ograđivanje farmaceutske kuće od leka koji je pustila u promet. A zbog čega oni to rade? Pa dobro, ali jel bi onda trebali da imamo skepsu prema svakom leku, ako je to isti sad princip? Uvek je isti princip. Svaki lek ima svoj sažetak i onaj ko propisuje taj lek, on procenjuje štetu i benefit. Dakle, ovde se mora meriti... A što smo onda mi sad, ako je ta... Evo sad, znači sad vi što ste rekli to, meni je sad ceo ovaj razgovor pao u vodu. Izvinite, zbog čega vam je pao u vodu? Ako na svakom leku stoji taj sažetak, kao što stoji i na ovoj vakcini, zašto onda dižemo ovoliku sad galamu oko toga? Pa niko ne diže galamu. Samo su potrebne informacije. Samo je potrebno da i pedijatri i roditelji dobiju tačne informacije. Dakle, nije u pitanju galama. Dakle, to je sve jasno napisano, ali oni koji su bez ikakve rezerve pozvali, oni su to trebali da kažu. Dakle, u inicijalnom pozivu je trebalo da se kaže ovo je nešto što možda može da pomogne, ali imajte u vidu da možda može da nanesi štetu. A je li to isto kao kad kažemo ovo je nešto kao što može da pomogne aspirin, ovo je može kao što može da pomogne... I sad lekove ovde prozivam defrinol ili šta? Je li to isto?
Ne razumem kako to mislite da je isto. Mene ako boli glava, ja ću uzeti lek za glavobolju. Ovde se radi o deci koja nisu bolesna. Da li je ista težina stvari? Pa dobro, ima i lekova za decu. Ne, ovde je, mislim, mnogo ozbiljnije stvari. Zato što ovde vi ne možete, imate jednu novu platformu, genetsku platformu, koja nikada do sad nije primenjena u vidu imunizacije, čiji efekat možemo samo da predvidimo i čiji dugoročni neželjeni efekti mi apsolutno ne možemo znati kakvi mogu biti, ali smo sigurni da će biti. Zašto? Zato što je ta platforma korišćena za lekove i zna se da je došlo do porasta autoimunih bolesti. U redu je da nekada rizik mora da postoji, ali je na pedijatru i lekaru i roditelju da proceni u stvari da li je veći benefit ili veći rizik. Da. Vidim da niste zadovoljni ovaj mojim odgovorom. Ne, vaši odgovori su na osnovu vašeg znanja struke i ja to stvarno poštujem. Meni samo, ja nisam zadovoljan zato što ne mislim da smo sad pomogli ljudima šta da rade sa svojom decom, da li da ih vakcinišu ili ne. Pa dobro, znači mi godinu i po dana imamo iste ljude koji govore jednu stvar. Sada sam prvi put ja dobila mogućnost samo da kažem da pogledaju sažetak leka i da prema tome se orijentišu. Dakle, ne možemo mi sa jednim razgovorom koji je trajao pola sata sada da promenimo, niti je to moj cilj, niti je to cilj organizacije Lekari i roditelji za nauku i etiku. Nama je cilj u ovoj emisiji kad pravimo da gledaoci, roditelji dobiju pravu informaciju šta da čine sa decom. Evo neka bude ključna poruka da do decembra 2023. godine prema tvrdnji proizvođača i prema tvrdnji Agencije za lekove neće biti dovoljno podataka. Dakle, oni će na svoju sopstvenu odgovornost preuzeti potencijalne moguće rizike. Mi ne tvrdimo da će ih biti, ali ih može biti jer ni proizvođač to. Ne možemo biti pametniji od proizvođača. Naprosto to je to. Doktorka. I za vakcine koje smo do sad davali decu, ne postoji apsolutno neki rezultat da ne postoje kasne postvakcinalne reakcije. Je li to prihvatljiv rizik? Jeste prihvatljiv rizik. Je li to prihvatljivi rizik? Radi se o potpuno drugoj platformi. To su vakcine sa umrtvljenim virusima ili sa njihovim delovima. Ovde je potpuno drugačija tehnologija. Je li veći rizik? Ja mislim da da. Imamo i žive vakcine. Imamo i žive vakcine koje dajemo. U Americi se ovo vodi kao eksperimentalna genetska terapija. To je naziv. Ne koriste termin vakcine. Ako hoćete da dajete primere drugih zemalja, Izrael u pripremi da vakciniše decu od pete godine. Evo, odličan ste mi šlagvord dali. Dakle, ja sa Izraelom imam i direktne kontakte i sa mojom mentorkom, profesorkom Ester Segal, sam na vezi i pitala sam kakav je njena procena, kakav je efikasnost vakcine koju su oni u velikom procentu primili. Ona je rekla, teško je reći. Dakle, vi ste rekli koliko imamo sada obolelih. A zašto? Ako je već toliko nas inficirano prirodnim putem i ako je već toliko nas dobilo vakcinu. Istražite, izvinite, vi kao novinar imate ogromnu odgovornost. Ma imam i zato mi se uopšte ne sviđa šta smo sad ovde postigli. Ne, postigli ste jako mnogo da i neka druga televizija pozove i čuje dva mišljenja. Jer s uglavnom ste čuli jedno mišljenje. Ma meni drago što ste vi bili što smo mi to čuli. Da. Ali mislim da nismo se približili rešenju problema. Jesmo se približili rešenju problema. Ok, ja bih voleo da ste u pravu. Pa pročitajte ono što piše. Dakle, decembar 2023. Evo neka to bude ključna poruka ovoga. Znam, profesorka, ali do toga još dve godine i tri meseca. A šta će se desiti umeđu vremenu? Pa šta se desilo za godinu i po dana? Koji ljudi poumiraše i šta? Ali kada? Nije bilo vakcine. Drugo, postoje alternativna sredstva. Nama nisu dozvolili da ivermektin bude kao jedan dokazano efikasan lek za rano lečenje. Ponovite, molim vas, nisam što. Radi se o ivermektinu koji smo mi predlagali i kriznom štabu i Ministarstvu zdravlja i svim institucijama da bude zvanično da se koristi, ali to nije odobreno. Što? Zbog čega? Ne znate zbog čega? Ne znam zbog čega. Dobro. Hvala vam što ste bile gošće ovog jutra. I evo, ja ću vrlo rado vas ugostiti ponovo da, znači, ovoj temi neistrpna tema i sve više rastući problem. Ali ja vas molim da prethodno pročitate ovo o čemu sam govorila. Ma ja sam pročitao i hoću, ali ja samo hoću da mi kažete
da li je taj sažetak Pfizerov jednako sažetku Roša, Farma, neću sad niko da ne, na lekovima koje proizvedu. Da li je to equal upozorenje kao što imaju i ostali lekovi ili je sad to nešto predimenzionirano, nešto posebno treba dobiti pažnju? Evo daću vam odgovor. Dakle, većina lekova koja se nalaze u Agenciji za lekove su lekovi koji su prošli dugoročna ispitivanja bezbednosti. Ovo je jedan od retkih lekova koji ima privremenu dozvolu za upotrebu. To je ključna razlika. Ok, hvala vam. Jesam bila jasna? Ma meni jeste. Nadam se i vašim gledaocima. Ja se isto nadam. Hvala i vama. Hvala vam.